Poznato je da nema dlake na jeziku. Nekoliko puta do sada verbalno se obračunavala sa pojedinim kolegama, ali evo kako mlada pevačica rešava problem nevalentnih gostiju na njenim nastupima. Pre nekoliko dana domaći mediji preneli su vest o saobraćajnoj nesreći u kojoj je lakše povređena Katarina Grojić, a pevačica se povodom ovog slučaja nije oglašavala sve do danas. Dobrodošli, počinje nova premijera. Družimo se godinama mi pre nje, a ti druže sediš ko da nema me. Mnogo sam bila nervozna, mnogo me kiša ona iznervirala i hladno vreme i sam danas snimala pesmu. Katarina Grujić, neraspoložena, pomalo umorna, na zakazan nastup došla je sama, pa smo je odmah pitali da li je u emotivnoj vezi sa Nemanjom Buhom sve u najboljem redu. Normalno smo u vezi, kada bude bilo nešto, ako bude bilo nešto, svi će znati. Pre samo nekoliko dana odjeknula je vest na portalima da je pevačica doživjela saobraćajnu nezgodu i da je nekoliko sati provela u bolnici. Bilo je neko čukanje, ne bi ja baš o tome govorila, ali da je bilo nešto strašno, stvarno nije kako su pisali, nije bilo tako, nije tačno. Kako smo je dočekali u jednoj beogradskoj kafani, pitali smo je da li je na nastupima nekada bilo i nepristojnih ponuda. Bila sam u situacijama da sam videla devojke, to je pevačice, kako se ponašaju, kako sede u krilo kod gazde ili drugih gostiju koji daju njima bakšiš, tako da to ponašanje me jako, jako zgrozilo i rekao sam, naravno, sledeće kuka budem videla, ima da očitam bukicu i kažem, to te mama i tata na vas pitali, nisu, evo ja ću, fljus šamar i to je to. Ti nisi čovek, ti si greška. Poslednjih meseci ona je posvećena isključivo poslu. Svoje slobodno vreme ne troši više na izlaske sa jačom polovinom, već ih provodi u muzičkom studiju. Sprema se album. Ja sam već najavljivala dugo, dugo. Mnogo smo u obavezama, mnogo imamo malo vremena za sve to da pripremimo. Treba mi sve pesme s albuma da ispratim spotovima. Ako stignemo, naravno, sve to. Ako ne stignemo, vidjet ćemo samo malo da pomerimo. Ostalo je taman toliko vremena da Kaću ispratimo na scenu i da joj poželimo prijatno veče sa publikom, a naredni susret zakazali smo u studiju kako bi premijerno čuli i nove pesme.